Zdravo, ja sam Jelena i svidjela nam se reakcija na DNK, tako da ćemo opet da reagujemo. Zašto? Zašto da ne? Ovo je na srpskom, ja mislim da je možda lakše pratiti od mojih ostalih reakcija. Danas gledamo potencijalni očevi u redu za DNK analizu. Ja ne znam kako ovim ljudima nije glupo. Kako im nije glupo da zovu emisiju, da prave sebe budalama pred nacionalnom televizijom i da priznaju da imaju više potencijalnih očeva. Kao, malo je trashy, iskreno. Mislim, ne hejtujem. Kapiram da ti ljudi imaju nekih problema možda. Ali, kao, da li je DNK stvarno toliko bitan? Kome ćeš ti šta da dokažeš? Zašto i kom išta dokazuješ? Izvinite, ne znam da li ste upućeni u emisiju. Ja se upravo malo tigerujem. Ajmo, krećemo. Možda je dobro da pre nego što nas pozovete, da se posavetujete sa advokatom. To je misli DNK. Jeste se tužili, o čemu je reč? Pozvala sam da bi utvrdili očinstvo. Dete, da li je moje, da li nije. Nikola je bio prevara. Zvaćemo ga Nikola prevara? Da. Pored mene, postojale su još tri prevare. Čekaj, znači ti nisi bila samo sa njim dok si bila sa njim? Nisam. O ovome vam pričam, ovo je toliki blamage. Ovo je toliko blamažno, znači ja ne znam, ja nema, pazi, koliko god da nemam da uradim sama DNK, u životu ne bih pozvala da me blamiraju ovako. Bila sam... Nisi bila. Zezaš mene malo. Ti zezaš mene malo. Kad posavjetovao. Zašto bi mi neko to uradio kad... Da ti napravi dete. Nisam verovala to. Kad ono ispravi. Ne mogu. Ovaj recap im je najbolja stvar. Ja da ću umirem okolo. Koliko li ih je Nikola radilo, DNK? Nisam ja nasela nego. Isto ja kad pogrešim, nisam ja nasela nego, eto. Ajmo mi da pređemo na pravi video. Dosta recapa, ovo je čisto da znate o čemu reči. Ekipu DNK pozvala je Jana, koja želi da dokaže Nikoli, sa kojim je bila u neformalnoj vezi, da je biološki otac dvogodišnjeg deteta. Brate, šta ti ženo, kome dokazuješ? Kao da je bitno da li će da zna šta te boli ovo. Ako on hoće da zna, neko on plati za to, šta će se blomirati ovako? Iskreno, Natalija, outfit on point. Sviđa mi se taj kimono od gore što ima. Ste me zapratili na Instagramu, meni bi mnogo značilo. Znate? Radi zvono. Dobar dan, ja sam Natalija. Ja sam Jana. A, Jana, vi ste nazvali? Ja, da. E, super. Ne radi vam, nemate lift ili... E, nemam lift. Dobar trening. Nemate lift ili, Natalija, sigurna sam da imaju lift da bi ga ugledala. Petog sprata. E, da, baš tako. Kako da te zovem, Jana ili Jano kad ti se obraćam? Jano, s kim sad živiš ili Jana s kim sad... Kao da je bitno, Natalija, pređi na stvar. Sad živiš. Sve jedno, nema. Da. S kim živiš sad? Pa sad trenutno živim sa ovim momkom. Ja sam, mislim, prihvatila sam ga. Živi s momkom, jesam prihvatila sam ga, kao šta ga prihvataš, brate, on je čovek, nije pas. Sa momkom živiš? Sa momkom živim, još se nismo venčali. Da, a kažeš prihvatila si ga? Pa, prihvatila. Upoznala sam ga i onda zajedno smo tada. Ne, nego možda ljudi mogu da pomisli kao, ne znam, da si se sažalila, daš kako prihvati kuca. E, to Natalija kuca, tačno tako. A ne, da, ma ne. Pa kakav je novi momak? Mi sad živimo zajedno, eto, zajedno čuvamo sino i to je to. Da. Znači, ona živi sa svojim momkom i njenim sinom zajedno. Kao oca njegovog, kao da. Svog oca. Aha, a gde je otac? A gde je detetov otac? Pa tu je blizu, tu je negde, naće se. Pa on je tu blizu, pa to je Nikola. A gde je Nikola? Nikola živi svoj život, mislim, radi, živi. Dolazi on kad se rodio, ali... Pa dobro, a koliko ste ti i Nikole bili zajedno uopšte? Nismo bili zajedno, mi smo se povremeno bili. Blamiraš se, ženo, nemoj, molim te o sebi da radiš, izađi iz emisije, odmah, bukvalno, znači ne treba ti ovo, nakad te Natalija dohvati pod svoje ruke. Iđe li posle... Kombinacija? Eto, tako, nekulturno, da, kulturno rečeno, da. Bukvalno tako, da. Kombinacija. Pa ne, to je moderno rečeno. Moderno rečeno, da. Eto, nema moderno dete. Nema tu sad više kulturno, nekulturno. Ispade moderno dete. Ispadne moderno dete, joj, sine, znači jadan klinac. Da, to je to. Da. Ispade moderno dete. Pa koliko ste bili u kombinaciji? Duže vreme. A kako ste se upoznali ti i Nikola? Pa mi smo se ranije poznali, međutim to uopšte
Nije. To je tek tad počelo. Znali smo se, ja sam išla i družila sam se sa njima i sve to. I sa ženom njegovom? Da. Da. Sve je to bilo tako utre, ali tato toga tad nije bilo, on se razveo i onda posle. Okej, to je fair enough, onako. Realno, kad su se razveli, fair game je, samo dok se nisi miješala u brak, sve je okej. Okay. Posle toga radite što hoćete. Kad je počeo da ti se sviđa? Pa, nisam, ne znam, on je utku našao u meni, ja sam, eto, nisam ja nasela, nego, eto. Ali voli, znate kad neko laže, kad bude kao, nisam ja nosila, tako kao kad meni kao, ko je pojeo posljednji sladoled, nisam ja, ne znam, o čemu priča. A koliko ste, Jano, bili bliski, njegova žena, ti i on, dok su oni još bili zajedno? Pa, svratila sam na kafu i to, mislim. Pila si kafu sa njom? Što Natalija pokušava da izbucka. Da li ste vas dve bile jako dobre drugarice pre ovoga, pa si sad s njenim mužem? O, da, i posle toga... Ali toga tad nije bilo. Da, pa jel ti se sviđao tada? Uopšte. Nisi ga primećivala uopšte? Uopšte. Što Natalija kopa? Veruj mi, ima dovoljno čaja, ne moraš da kopaš. Jel'o možda da se ti njemu sviđaš? Pa, možda, on je tip... Njemu se sviđa svaka. Svaka mu se sviđa. Brate, to me nervira. Ako mu se sviđa svaka, zašto si ti sa njim? Ti nisi svaka, ti si bre bolja od toga. Mislim, ja pretpostavljam, ja svako treba da je bolji od toga. Ne treba da se... Zašto? Zašto bi bila s tako nekim, a? Daj mi dobar razlog. Nemoj nikad da budeš sa tako nekim. Nemoj da vas čujem i vi što gledate. Da vas nisam čula da ste s tako nekim. Bre, zaslužujete bolje. Kapirate? Se svrbila me glava od besa. Jesi ti njemu rekla ja sam u drugom stanju? Nisam ja njemu... Ne, rekla sam, ja on je tad nestao, on je mislio... Tipično, nestane. Ali pazi, kapiram da i nije verovao. Najiskrenije, to mi tako deluje, pošto ona kako priča, ne deluje mi da zna sama šta priča. To nije njegovo i sve to... Pa si se viđala ti sa još nekim ili samo sa njim? Pa do sad mnogo ću da pričam sa. Kao devojko, ovo je za čaj, ovo nije za emisiju, poštuj privatnost. Ne, nisi trebala to da kažeš. Pa do, ne, ali ja sam bila, Nikola je bio prevara, prevara je bio, da. A ti si nekog prevarila sa Nikolom? Ne, poštovanje u vodu, svo poštovanje do sad u vodu i treba bredati zeza Natalija sad. Nikola je bio prevara. Zvaćemo ga Nikola prevara? da, bukvalno tako. E, tako, Nikola prevara. A kako je on bio prevara? Pa prevara sam bila u duže vezi i to je to. Trebala sam s tim momkom da se uzmem i sve. Pa što nisi, ja? Pa nisam, kada je to pogrešila sam. To mi je najjače kao, brate, veri se za dečka i bude kao, pa ne znam, prevarila sam ga, brate, pusti ga da ide svojim putem, ono. Ne moraš se udati za njega ako nećeš, pusti ga. Šta ti skrivio čovjek? Koga si varala tog dečka? Pa, eto, povremeno sam se vidjela s ovim. Znači ti pojma nema... Koliko si varala? Pa ne znam, tako nekad, ponekad, znaš ono. Mjesec dana, godinu dana, nemam pojma, tako nedeljno. Tipično, nedeljno. Kojim danom, kako Natalija pita? Imaš koliko je tih ponedeljaka bilo? Pojma ne. Zašto bi mi neko to uradio kad... Da ti napravi dete? Da, zašto bi mi neko, nisam verovao. Brate, pretpostavljam da nije hteo. Kad? Kad ono ispred. I baš onako, čak i on isvratio do lada. Da imam ovakav stav za sve. Ne znam zašto bi mi neko dao... Keca, ali kad ono ispade? Ja račao sam matematike. Otkud znaš da nije od momka, nego je Nikolino? Pa proverili smo. Kako? Mi smo preko DNK, nego... Da. Proverili smo preko sudske medicine i nije bilo njegovo, znači... Znači ti si već radila DNK analizu? Mhm. U prevodu možda nije ni Nikolino, znači ženo, ukopavaš se, čuti bre, nemoj to da pričaš. Aha. A zašto želiš opet DNK analizu ako si već radila? Pa ne, nisam sa Nikolom radila. Nego sa tim momkom sam radila i bilo je negativno. Ja sam razočarao puno. Pa dobro, nije on i mene ostavio, mislim... Pa dobro, on je tebe ostavio pošto si ga prevarila, on je to saznao sigurno. Nije. Nego jednostavno... Pa kako rekla si da ti je Nikola rasturio svadbu? Ali nije on rasturio. Nema veze to što sam ga prevarila, imam tuđe dete. Mene taj dečko nije hteo ni bez toga. Iskreno, dečko ne znam zbog čega je nisi hteo, ali razumem. Nije on to znao, nego ja on tamo našao nešto. Jednostavno... Ako ja nju nešto razumem. No, taj momak me nije hteo ni bez toga. Nije hteo. Kako bio s tobom 7 godina?
Pa nije, kakve to veze ima se. Rastem se ljudi. Jana je sigurna da je dete Nikolino. Natalija odlazi da čuje drugu stranu priče. Nikola, šta se to desilo sa Janom? Šta je bilo? Rodilo se dete. I hoću da proverim da li je moje, da li nije. Jer po priči njenoj koju mi je rekla, ona je tad bila u vanbračnoj zajednici s nekim čovekom. Jeste? Ti si bio prevara? Nešto slično, ali pored mene, kako mi je rekla, postojale su još tri prevare. Au, niš treba ovo da kažeš, znači koliko je javno blati. Baš si kukavica, neće svoje lice da pokaže. A fora je što nema veze, jer ako vide nju, znači i njega. Najiskrenije, džabe se kriješ, dačko. Ne. To ne znam. E, pa eto sad znate. I treba isto također da znate da je taj čovjek u vanbračnoj zajednici radio DNK, da dete nije njegovo. To znam. Da je još jedan čovjek radio DNK, da dete nije njegovo. Znači dvojica su radila DNK, ostalo je još dvoje. Pa taman, šta? A koliko li ih je Nikola radilo DNK? Dvoje. Sad sam se odlučio ja putem vaše emisije. Da. I a što još... si ti toliko čekao? Šta? Da uradiš DNK. Volim što su oni likovi to lijepo privatno uradili, platili, a on, em neće ja plati, em neće da se vidi nego nju javno blati. Znači ti si ovdje najgori od sve dece, iskreno. Znate kako, ja živim trenutno sam, majka mi ponekad dođe da mi sredi i najverovatnije taj poziv negdje zavrlja, bacila tako drugim rečima. Mama je malo sredi. Da, jeste, sigurno. Evo, sve je zvao advokat da urade DNK, evo, baš tebi je mama sklonila poziv negdje. Kako poziv skloniš negdje? Alo bre, koliko me nervira. Sredila da ti ne vidiš poziv. Ne, nego si škrtica mala i teo si da uradiš ovo besplatno. Ti se družiš sa dečkom kog je ona prevarila sa tobom? Da, ja se družim i s ovim njenim dečkom. Jel? Da. Znači, muškarci se svi druže, ona ispadne najgora kad ih prevari, šta? Koliko si bio u braku? Pa, u braku smo bili skoro godinu i po dve. Znači, ono zvanično. Da. Al vam je brak, ubilo se, moja veza duže traje. Nikola je otkrio da, pored verenika, nije bio jedini čovjek u Janinom životu. U Centru za genetiku DNK, najsavremenijim i najsigurnijim metodama, obradili su uzorke. Rezultati će otkriti da li je Nikola biološki otac Janinog deteta. Idemo kod Jane da čitamo rezultate. Vole što nosi zeleni zmaj, sad će da im gurne prvo zeleni zmaj toj ženi. Kako ide reklama da dovedete tijelo do savršenstva, a i zbog zdravlja. Zašto da ne, uvek isto govore. Ne. Dobar dan. Ćao, Jano. Ćao. Kako si ti? Ja sam prekrstila mnogo, pošto ja ne mogu drugačije. A kako drugačije da sedi žena nego prekrštenik? Da, da. Znate kako ja sedim? Ovako trenutno sedim. I noga mi je apsolutno utrnula, ali ovdje mi je bilo lepše osvjetljenje danas. Pa kako da sedneš ovako u suknju? Da. I ovako da razgovaramo? Da. Što me prozivaš na to sada? Ko tebi prvi DNK za tvoje dete? Nije. Znači, zato što su me nabeđivali ljudi, radila sam i dosta, nisam, zato što... Koliko si dosta puta radila, kako pa, ti tako dobro, kažeš, radila sam ih dosta? Pa ne, znaš kako, ajde, tri puta je radila DNK analiza. A i ona, nabeđivali su me ljudi, ko može te nabedi da nije njegovo, a jeste njegovo dete? Brate, ti valjda znaš. Da. A čekaj, znači ti nisi bila samo sa njim dok si bila sa njim? Nisam bila. Što se zbunila, jadna. Oladi te mora da procesuira malo u mozgu. Ja sa drugima, nego su me nabuđivali. Nisam ja bila s njima, oni su mi rekli da je njihovo dete, pa sam ja morala da uradim DNK. Hoćemo da čitamo rezultate? Može. Ovo, dobro. Može, slavno. Pre toga tebi zeleni zmaj poklon od nas. Jo, hvala, meni toliko to treba. Da nisi opet u drugom stanju? Ma nisam, to tako... Aha, pogledaj onda šta si... To se ne priča da nisi opet u drugom stanju. To se ne priča! Ti kao žena treba to da znaš. Dobila. Najpopularniji čaj na našem tržištu za mršavljanje, preko 12 godina prisutan. Hvala. Možeš da čitaš na glas? Možeš na glas da čitaš? Sad kad kaže, ne znam da čitam. Publika neće vidjeti tvoju reakciju, ja sam je vidjela. Možeš da pročitaš na glas? Nije. Nije, ja. Neću. Što je sad kao ljute? Nije. Bacio papir. Ona. Nije, a?
Ej! Brate, znači kako je sramotiš, znači uf. Šta bi? Neće, izgubi. Šta je izgubio? Nikola? Iznervirao se. Hoćeš da podigneš papir, molim? No, hoću. Nikola? Mene ovo boli. Mene iskreno boli, jako mi je krivo, žao mi je tog deteta. Malo mi je žao i nje što je ovaj krmak tako izblamirao. Ovo da su privatno saznali, ne bi ljudi znali, brate. Mislim, odlična epizoda, ne shvati me pogrešno, ali šta ti je to trebalo? Znači, jesi videla njegov izraz lica? Da, pa on iznervirao se, zato što su ga... Jesu ga nabeđivali da je njegovo, kao i ostale, jel? Šta su ga? Pa nabedili, bez veze. Ajde. Pa nabedili bez veze, kad je pitala njegovo dete, da, njegovo je. Da, pročitaj, molim te. Na osnovu dodijenih rezultata iz ostavljenih uzoraka zaključuje se da osoba čiji uzorak obeleženica Nikola Ristić nije biološki otac osobe čiji uzorak obeleženica. Nadam se da vam se sviđa DNK serijal. Ako vam se sviđa, obavezno ga lajkujte, podržite moj kanal sabom. Ne tražim vam pare, tražim vam samo taj jedan subscribe, da li je toliko teško, šalim se. I mislimo sad će klipu.